Istovremeno je jedna, ja ću reći, tužna priča, ali i priča koja odiše optimizmom. Tužna je zbog toga što je jedan mladi momak iz Niša koji ima malo godina bolestan. Tužno je to što roditelji baš i nisu u prilici da mu pomognu, barem u onom finansijskom delu, ali je istovremeno optimistična zato što su prognoze da ima nade za njega, samo treba da skupi novac. I optimistična je iz razloga što ima mnogo ljudi sa velikim srcem i to ću uvek pričati i gde god me put bude naneo na ovoj kugli zemaljskoj, reći ću da ne postoji humanijih ljudi no što su Nišlije. Nijedan test humanosti nismo podbacili, pa verujem da nećemo ni sada. Humanitarni koncert za pomoć našem malom sugrađaninu Todoru 5. decembra u Narodnom pozorištu. Oliver Katić, vokalno-instrumentalni sastav Konstantin i još mnogo, mnogo izvođača vas očekuju te večeri u sali pozorišta. Bojan Stanković, vokalno-instrumentalni sastav Vokalna Konstantin. grupa Konstantin. Ja volim da vas zovem instrumentalni A dobro, sastav, jer ima ponekad instrument. vi ponekad i zasvirate. Dobroveče, Dobro dobrodošao. Dobroveče. Kako si? Hvala Bogu, dobro. Eto, aj, lepo čuti. Pratiš futbol? Manje više, kad stignem, da. Da. A nisi od onih ono, vatrenih navijača? Mislim, jesam, naravno, navijam za našu reprezentaciju u svakom slučaju, ali ono, kad stignem, ogledam utakmicu, pratim rezultate, tako, u toku sam. Moram to da pitam, zato što je to sve aktuelno. Aktuelan je i sajam knjiga. Jeste se prošetali vi iz grupe do sajma? Jeste našli malo vremena? Pomislim da većina jeste. Da, da. Uvek, svaki put kada je sajam. Uvek se nešto lepo nađe. Da. Da. Ono što vas kao grupu krasi, osim dobrih vokala, odličnih aranžmana, osim toga što ste vredni, osim toga što istrajavate uprkos svemu što nas okružuje i tom teškom vremenu, nastupate, ima vas svuda, ali uvek nađete vreme da se odazovete i da čak i organizujete humanitarne nastupe, poput ovo koji nas očekuje 5. decembra. Da, mi smo i ranije imali. Hvala ti na pozivu, stvarno, i za ovo vreme koje smo izdvojili, u stvari, za ovu jednu priču gde nismo mi, da kažem, toliko bitni. Odnosno, u smislu, pričam sada konkretno o samom koncertu, mislim na nas i na naš, da kažem, nastup i sve to. Najbitnije je ono što trebamo da uradimo za taj koncert i eto da pozovem ljude da dođu, da eto koliko mogu doniraju da pomognemo malom Todoru. Puno dece u našoj zemlji, nažalost, ima takve probleme, ali eto, trudimo se da nekako pomognemo koliko možemo. Koncert je u ponedeljak u 8 sati u Narodnom pozorištu. Vidjet ćemo, eto, da nadam se da će pozorište biti puno i da će se ljudi odazvati, da eto, nećemo mi rešiti taj problem. Ali, naravno, ali vi ste jedna karika u lancu onih koji se priključuju i koji pomažu. Naravno. Nažalost, sve češće skupljamo novac na ovaj način da bi se naša deca lečila negde u inostranstvu. Valjda ćemo dočekati taj dan kada ćemo čuti tu čuvenu rečenicu: nijedno dete više neće ići u inostranstvo, lečit će se ovde u svojoj zemlji i za mnogo manji novac. Da, nadam se. Ja moram samo da kažem i da pomenem, ja sam skoro video sa ocem Stevanom, ocem malog Todora, i on mi je baš rekao da dosta ljudi je već pomoglo, znači iz inostranstva, pogotovo naših ljudi koji su se javljali, tako da ima humanih ljudi, ima ljudi koji imaju novac i stvarno je to, ne libe se da daju čak i poprilično velike sume da se pomogne danas Todoru, nažalost, sutra nekom drugom, eto. Mislim, nažalost, pričam zato što, nažalost, što deca bolesna. Što su bolesne, da. Opet ono što si rekla na početku, s jednim optimizmom da će to i Todor i sva ostala deca uspeti da se izleče i Božijom voljom, eto, i pomoći ove ljudi koji pokušavaju na razne načine da organizuju neke humanitarne akcije. Evo, mi smo se odlučili ovako da
na jedan koncert koji će biti u ponedeljak. Znači, pored nas, bit će tu i već pomenuti Oliver Katić, je li tako? Naš poznati muzičar, naš drug, prijatelj, koji takođe se uvek odaziva i sam pravi komunitarne koncerte. Tu je takođe i Fiesta Band, čiji sam i ja član, band koji svira, koji radi ovako neku, da kažem, drugu vrstu muzike, ali eto, mi ćemo zajedno sa njima, sa našim prijateljima iz Fiesta Banda, takođe napraviti taj jedan štimung, što smo i radili na ranim koncertima. I bit će naravno plesni klub Swing, takođe njih puno pozdravljam. Oni su takođe uvek odazivali našim ili humanitarnim akcijama ili koncertima koje smo pravili ovako u Domu vojske i svuda. I da spomenem i ljude iza scene koji su takođe se priključili ovoj komunitarnoj akciji bezrezervno, ja kažem, čim sam rekao čemu se radi, dobili smo, puta pozdravljam i Duleta i Sašu iz Bele Palanke, koji su takođe sa svojim ozvučenjem i svetlom doći će na koncert i pomoći će nam da održimo taj koncert. Do sada nisam čula, obično smo pričali o izvođačima koji su humanitarno nastupali na nekom koncertu. Do sada nisam čula da je neko izdvojio tu tehničku podršku, u stvari bez koje ne možete ni da održite koncert, da neko dođe i da bez naplate, bez ičega, da li je rasveta, da li je bina ili ozvučenje ili šta god, svaka čast. Tako je, tako je. Volontere sam zaboravio, bit će tu i volonteri, naravno, mladi volonteri iz centra. Zaboravio sam sad naziv, da mi ne zamere i njih puno pozdravim, eto njih da spomenem da su se i oni priključili toj akciji. Izvini, šta si me pitala? Samo pratim šta, ko se sve priključio. Da, i ona rečenica čuvena, sad je to meni palo na pamet, možda nema veze sa ovom pričom, ali i ima veze. Kad kažu da se mladi slabo angažuju, naprotiv, ja u Nišu rekla bih da nije mladih, ne bi bilo mnogo tih dešavanja, ne bi bilo ni humanitarnih događaja, da li su koncerti, predstave ili šta god da se održava ili možda neki sportski događaj. Onoliko ljudi koji volontiraju, i to je angažman, i to je angažovanje, i to sve rade mladi ljudi. Tako je, upravo ti volonteri koji su tu, koji mi smo i na prethodnim koncertima, ja sad govorim iz mog iskustva, ali verovatno i na drugim manifestacijama, uvek se odazivali, znam na Nišvilu takođe, tako da je to negde i krenulo. Tako da ti ljudi, to su mladi ljudi koji se odazivaju. Sećam se i ja kad sam bio, da kažem, malo mlađi, sad sam mlad. Pa dobro, sad sam samo mlad. Da, sad sam samo mlad. Kad sam isto bio dosta mlađi, pre 20 godina u SKC-u dok smo pevali u horu. Mi smo, da kažem, volontirali, vodili te ekipe, horove, horske svečanosti. Jednostavno, ono što si rekla, Niš je stvarno uvek bio otvoren što se toga tiče i na visini zadatka nema šta. I ja se nadam da ćemo i ovoga puta uspeti prevashodno da sakupimo novaca, eto, da će Bog da sve na kraju ispadne kako treba. Mali Todor Stojanović, ja ne moram da vam pričam njegove dijagnoze. Od čega god da boluje, zaista treba pomoć svih nas. Ako baš želite detalje, možete na sajtu humanitarne organizacije Budi human naći sve te informacije. Ja mogu samo da vas zamolim da ovog trenutka uzmete mobilne telefone u ruke i da pošaljete SMS 1277. SMS treba tako da glasi i da pošaljete na 3030, da se i mi i na ovaj način priključimo i pomognemo malom Todoru da ga možda nekad i vidimo ovde u centru, kako trči i druži se sa svojim vršnjacima. Ko zna, možda Todor jednog dana, a da će Bog da ozdravi, jednog dana bude vođa nekog Konstantina II, to se ne zna. Naravno, kod muzičke vode. Mi mu to želimo zaista od srca i najpre da prebrodi ovu muku. Da ne zaboravim samo, znači, koncert je u 20 sati i biće kutija na ulazu, na samom ulazu. Znači, nema prodaje karata. To su dobrovoljni. Besplatan koncert, da. S tim što će volonteri na ulazu, pošto ipak pozorište
ima ograničen broj mesta za sedenje, ja mislim 500 i nešto mesta. Biće na ulazu volonteri koji će deliti te neke pozivnice, karte sa kojim će moći onaj ko dođe da sedne. Tako da eto, dođite malo ranije, 15 minuta, da bi mogli da sednete. Ako bude, naravno, guže, mogu strane ljudi da stoje. Mogu i da džuskaju. Mogu i da džuskaju, to uvek, to uvek. I da pošaljamo jednu pozitivnu energiju, pre svega, malom Todoru i svoj deci, eto, kojima treba pomoć. Mimo ovoga, gde nastupate, da li treba da očekujemo neki koncert u bliskoj budućnosti, mimo ovoga, kažem? Za sada, što se tiče decembra meseca, za sada je to to. U pripremi smo za izdanje drugog albuma za PGP, to se polako završava, ja se nadam, do kraja godine. I već tamo posle nove godine biće neka promocija, doći ću, tako da pričat ćemo polako i o tome. A neki koncerti za sledeću godinu u planu su, tako da vidit ćemo šta će biti od svega toga. Lepo. Dakle, SMS 1277 na 3030 da pomognemo malom Todoru. Još odmah, sada, pošaljite. A 5. decembra u 20 sati, dakle ponedeljak uveče, Narodno pozorište i sama elita niških muzičara drži humanitarni koncert. Mi ćemo uživati, donirati koliko može i pomoći i na taj način malom Todoru da prikupi novac koji mu je potreban za izlečenje. Boki, šta ćemo uraditi večeras?